Svima dobar dan i hvala što ste se odazvali našem pozivu da učestvujete u ovom našem savjetovanju koje ove godine sa sobom iz razloga prošlogodišnjih zbivanja nosi određeni broj problema koje ova zima i prošla godina napravila svima nama koji se bavimo pčelarstvom. Mi smo pokušali da organizujemo ove godine predavanja od strane Milete Markovića, jednog vele pčelara ove Srbije, i profesora doktora Stamenkovića, koji će nam održati dva predavanja vezana za život pčela. Mileta će se obratiti sa temom kako izaći ovoga proleća iz svih ovih problema koje proleće donosi, a profesora Stamenkovića smo zamolili da nam sa stručne strane odradi predavanje vezano za pesticide i pčele, pošto je sam i pčelar i voćar. Često sam na ovom terenu, ne samo u svrsi da promovišemo zadrugarstvo i poljoprivredu, tako da možda se reći da sam se malo i navadio da dolazim ovde kod vas, dobri ste domaćini. Pozdravljam sve iskreno ime Zadružnog saveza Srbije, institucije koju predstavljam. Zahvaljujem se domaćinama i organizatorima na sjajno organizovanom skupu, a to se vidi po broju prisutnih ljudi na ovom skupu. Što se tiče samog zadrugarstva, mi smo bazirali rad na terenu, tako da mogu da istaknem da je ovde lokalna samouprava, zadružni savez i naravno i poljoprivrednici, to je ključ uspeha da bi se razvila jedna dobra zadruga. Kao što ste čuli u uvodu, ovo je kolevka zadrugarstva, ovde je počelo zadrugarstvo u našoj državi pre 120 godina, tako da imamo istoriju, imamo sadašnjost, a imat ćemo i budućnost. Tako da u prošloj godini je donet nov zakon o zadrugama, dosta je liberalan, neću vas sada zamarati, ali će vaša lokalna samouprava organizovati više skupova gde ćemo se viđati i češće i pomoći vam oko zone koji prepoznaju ekonomski interes u udruživanju zadruge. A samo uzmite, pošto je većina vas tu pčelara, pošto zakon o zadrugama kaže da sada da bi se formirala zadruga treba 5 fizičkih lica. Pa samo izmnožite kada imate da li broj košnica, broj hektara, broj stabala, kada se vas 5 udruži, kakvu silu predstavljate. Odaberete kvalitetno rukovodstvo koje će vas predvoditi, uglavnom su to ili menadžer ili direktori, sami birate, sami se dogovarate, a mi smo svi tu koji žele da vam pomoći, ako želite našu pomoć, mi smo tu, a ako ne želite, nećemo vam smetati. Želim vam puno sreće u životu i uspešnu godinu, hvala. Poštovani prijatelji, dragi sugrađani, uvaženi gosti, zadovoljstvo mi je da vas ispred opštine Smederska Palanka i u ime opštinskog veća opštine Smederska Palanka pozdravim i da vam se zahvalim na ovakvom veličanstvenom skupu i odazivu, što ste i do ovih godina zaista pokazali i vrlo uspešno reprezentovali i našu opštinu, a i ovu delatnost koju predstavljate danas. Danas je ovaj skup jedan od posebnih u odnosu na sve prethodne, što mi posle ovog skupa danas želimo da formiramo jedno udruženje voćara i pčelara, da napravimo jednu zaista kvalitetnu simbiozu svih nas, jer smo na istim zadacima, tako da nadam se da će to vrlo uspješno da se odvije danas. U to ime želim da vas pozdravim još jednom i da proglasim ovo 21. savjetovanje otvorenim. Hvala. Svega da pozdravimo naše današnje predavače, naše goste, kolege pčelare, da nam 2017. bude bolja nego 2016. Znamo kakva je bila. Ono što je dobro, da ovde u Palanci uvek su bili dobri predavači, ja sam možda za ovih 21 godinu možda bio sigurno na 15 ili 16 predavanja. Ono što je bitno, da ovaj pčelari shvate da na ovakve predavanja treba čuju neku sitnicu koja će im delom pomoći da to implementiraju na svojim pčelinjcima, da povećaju proizvodnju možda 2%. Ja znam i ko mene okruženje udruženju, pčelari očekuju kada neko predavanje da oni čuju da im se život preko noći promeni, to je nemoguće. Znači, kad imate povećanje 2% godišnje pa svake godine, to daje rezultate. Na tome naravno radi spoj sa svim ovim aktivnostima koje ste mogli da čujete putem medija, putem časopisa Pčelar. Vidite da uskoro će možda biti i pogon koji će u vašoj, da kažem, neposrednoj blizini biti za godinu dve dana u funkciji. Tako da pčelarstvo ide nekim, da kažemo, uzlaznim linijama. Zadnjih par godina, ako se setim samo da pre par godina smo imali 2,05 cenu bagra meda, bili smo oduševljeni. Danas već smo dostigli i cenu 5 eura, sada i 4, malo ispod, ali ipak treba samo uvećavati broj košnica i raditi na ovakvim edukacijama. Vas s time pozivam da sledećeg vikenda budete gosti
odnosno posetioci državnog sajma u Beogradu koji se održava subotu i nedelju. Isto vas pozivam na sutrašnje predavanje, odnosno savjetovanje pčelara u Porezu, gde mogu slobodno reći da sam ja, poput vašeg savjetovanja, i došao na ideju tako nešto organizamo i u Požarecu. I još jednom se zahvaljujem na tome što smo učili od boljih, jer samo kada setim pre 20 godina, kada ste imali, da kažemo, mnogo dobru podršku lokalne samouprave, da ste vi bili lider u ovom regionu. Nažalost, znam kako je vašem rukovodstvu sada kada nema dovoljnu podršku od lokalne samouprave, a ipak kogod se u rukovodstvu trudilo kada nema finansijsku injekciju lokalne samouprave, to je jako, jako teško. Meni je mnogo danas lakše kada mi, da kažemo, grad Porez da 6 miliona za pčelarstvo u jednoj godini, lako radite s tim parama, ali kada nemate opšte pomoći, mogu zamisliti kako je vama. Hvala vam još jednom. Hvala.